lep junski dan CF Moto organizovao Open Day i predstavio sve svoje arsenale motocikala. Da li je CF Moto premium kineski brend? Pa, mislim da bez neke lažne skromnosti da možemo reći da jeste. S tim da ja ne bi ograničio na Kinu. Ne bi ograničio na Kinu, znači i šire, a? Da, u tom smislu. Možda zato što ne, znam... Kao proizvod koji dolazi iz... Pa, ajmo ovako... Zemlje Pirinča. Da, iz zemlje Pirinča i iz zemlje Baruta. Možemo i tako. Tako je, možemo i tako. Možda, tako da, je. Iz zemlje papira i mnogih dalje, drugih, i, da. I pandi. Da. u tom smislu, mada ja bih predefinisao da je CF Moto svakako predvodnik tog jednog talasa za koga mislim sada da su svi svesni da nadolazi. Da stiže. Da. A reci mi, gde bi stavio konkurenciju u Hondi, Kawasaki, u Yamahi, BMW, u Ducati, u Harley Davidson i svim ostalim? Da, da, pa ovako sportskim rečnikom stavio bi u trake koje su pored nas, ono, u tom smislu, u svakom slučaju. Fotofiniš? Da, da, i neko ko, i neke primere koji nam ukazuju u kom pravcu bi se trebalo kretati i čemu težimo. Na, između ostalog i za sve ostale brendove Kina je ta koja proizvodi veći deo čak delova i za sve ostale proizvođače, ako se ne varam. Da, da, pa u svakom slučaju, da. Mislim da danas ni jedan proizvod, ni jedan brend ne mogu da kažu da nemaju neki procenat kineskih komponenti, bar ono u tom smislu. Mada ono što ste možda mogli da vidite i tokom ove prezentacije, u jednom od ovom korporativnom videu CF Moto snažno računa na globalizaciju. I oni baš kažu da je da je trend inovacija koji, da kažem, oni forsiraju deo globalizacije. Da, vidim, šire se u Moto 3 su šampionatu, predstavili ste i elektroskuter, predstavili ste svašta. Kad je plan CF Moto da pređe magičnu cifru od 1000 kubika? Da, pa iskreno da budem, nemam konkretnu informaciju, ali mislim da je tu da je on tu negde veoma blizu, imajući u vidu da je kao koncept već predstavljen Naked od 1000 kubika, takozvani NKV2.0, iz kog je zapravo i proistekao 800 NK koji smo danas imali prilike predpremijerno. To je svetska, evropska premijera, predpremijera, da kažem. Predpremijera, zato što mi za nekih 5 dana idemo u Južnu Francusku, u Provansu, gde će biti evropska premijera. Sticajem okolnosti, mi smo imali tu sreću da od fabrike dobijemo jedan predprodukcijski primerak, u tom smislu, i evo danas smo ga vama ovde dali na test. Pa svojevremeno je bilo slično i sa MT-800. Jeste. To je bila predpremijera. Pa jeste sad, u tom smislu... Znači, jeste. Srbija i Kina imaju dobar bil. Pa, mislim, nije Walter bio popularan tek tako, nije se to zaboravilo. Znači, da, ostali su koreni. Pa dobro, da, ima možda je nešto među vremenu i odnegovano, ali sada ne ulazimo u to ko i s kim. A reci mi, šta više CF Moto prodaje, motore ili kvadove? Pa sad, globalno gledajući, dominantni su kvadovi, ali se to rapidno menja. I svaka nova prezentacija kompanijska pokazuje sve veće učešće motocikala. Ako pričamo o kineskom tržištu, gde je CF Moto premium brand broj 1 i po prodavanosti, između ostalog i po statusu, što govori činjenica da uprkos tome što su mala privatna kompanija, njihovi motocikli se nalaze u pratnji predsednika Xi Jinpinga, baš njihovi, ni jedni drugi, baš zato što su ponos, da kažem, kineske industrije u tom segmentu, CF Moto je tamo baziran na motociklima za sad, dominantno. Mada se menjaju odnosi i ti na kineskom tržištu, gde se povećava
da tako kažem, uticaj, odnosno zastupljenost kvadova, pre svega zahvaljujući popuštanju nekih strogih normi, a i ovi evropski odnos gde se motocikli sve više izjednačavaju na putu da se izjednače sa, sa kvadovima. U tom smislu, tim pre što je gama sve veća i što su modeli sve atraktivniji. Dakle, sam već kod kvadova, želim da pohvalim jednu tvoju inicijativu. To se zvalo Family Day, Open Family Day CF Motoa, gde su roditelji sa decom dolazili i vozili se na kvadovima, gde je bilo jedno sjajno druženje što dece, što odraslih, i mislim da toga više treba ovom narodu, ne samo CF Moto, nego mogu i svi ostali da se priključe takvoj nekoj sličnoj inicijativi. Da, pa eto, drago mi je, mislim, da se svidjela. Moja čerka je oduševljena. Da, eto, mislim, iskreno da budem, najviše pohvala za taj, za taj događaj dolazi baš kroz prenošenje poruka od najmlađih gostiju. Ja sam baš primio veliki broj poruka gde mi govore da deca nisu mogla da spavaju, da su toliko pričala o tom danu, o tome da su vozili kvad i tako dalje, ali eto, nama je drago zbog toga, tim pre mislim što smo mi u mogućnosti tako nešto da napravimo, jer imamo vozila, tako reći, za svakoga, ako pričamo o tom off-road segmentu. Toliko kvada pa do 1000 kubika. Da, i to 1000 kubika za 6 osoba, u tom smislu, dakle, možemo da omogućimo celoj porodici da se provoze u isto vreme. I onda imajući u vidu i mogućnost kojim raspolažemo, recimo tu odmah na obodima Beograda sa tim zanimljivim poligonom 4x4 Serbija. Da, odličan poligon. Tako da onda smo iskoristili to da pružimo priliku svima da osjete to, tu čar vožnje, eto, čak i najmlađima, pa i starijima koji su se prvi... I priroda, i vožnja, i druženje, i sve na jedno mesto. Da, i onda neretko spomenu i hot dogove, odnosno viršove iz čuvenog crvenog kioska, nekad svima poznatog. Tako je. I tako, dosta stvari se tu potrefilo i prelep sunčan dan u seriji kišnih dana, u tom smislu što je pogotovo korisno za taj off-road, jer nije bilo prašine, bilo je onih zanimljivih manjih bara sa tako kažem blatnjavih. Ovo nema veze, kako veze, to je priroda. Da, priroda, upravo tako. Tako da, eto, bilo se. Osvrnuo bi se samo još na motore, par stvarčica, to je jednu stvarčicu, dve. Koga šta interes od motora, na vašem sajtu ima sve informacije, da sad mi ne filozofiramo, da ide 300, 200, 100 konja, 300 konja i sve ostalo. Ja sam probao nekoliko primjeraka, ali mi je jedan ostavio nešto što mislio sam da nikad ne bi vozio i da me tu uopšte ne interesuje, ostavio jak utisak, a to je onaj od 450 kubika R. Aha, SR, da. SR 450. Znači, prvi put sam vozio R i imao sam osjećaj kao da vozim karting i da mogu sve. Sreća što nije bilo jače. Što je 450 kubika bilo i da onako uspeo sam svoj stomak da stavim i na rezervoar i sve ostalo. I mogu ti reći, taj motor me kupio i za kočenje, i za stabilnost, i za sve. Pa da, eto, to je jedan od poslednjih primeraka koji je izašao, da tako kažem, iz CF Motofabrike. Imao je baš globalnu prezentaciju u Istanbulu, koja je bila propraćena stvarno fantastičnim utiscima, ne samo zbog organizacije koja je bila na izuzetno visokom nivou u stilu brendova koje si ti nabrajao malo ranije, one u tom smislu na Istanbul parku i tako dalje, već stvarno zbog performansi tog motocikla koji je u toj klasi, da kažem, srednjih trkačkih motocikala srednje snage, da, kategorije, u tom smislu stvarno očigledno veoma uspešno napravljen. Pazi, lepa igračka da imaš onako, da odeš na navak, na ovu, na ono, neke staze i grobnike i ostalo, i da se za nas amatere savršena odnos snage i svega. Da, mislim, eto, on jeste to baš upravo ko što kažeš, on je čak motocikl A2 kategorije, a mi među kupcima u tom nekom kratkom roku od proteklih mesec dana, od kad su stigli prvi primerci, pa do danas imamo nekoliko, recimo, kupaca koji su onako ozbiljnijih životnih godina i ozbiljnijeg vozačkog staža, u tom smislu, ali su, recimo,
se prepoznao i u SR-u baš zbog te zabave, da tako kažem, tako je, ono, tako u tom smislu. A i uliva sigurnost. Znaš, stvarno mi uliva sigurnost. Ovi svi motori, uvek sam ja pažljiv. I ništa mi nije uliva sigurnost. On mi uliva sigurnost. Da, da, pa dobro, eto, lepo je čuti, ono, u svakom slučaju. Znaš, da nekome da... poput tebe, koje pritom pa, nije... Ne vozim to, to me ne interesuje. Heblo je, nikad u životu nisam, ono, držao u ruci, ni na, onako, ni na igricama čak, a kamoli na putu, stvarno. Da, da, pa drago mi je da to čujem, eto, onda to je samo još jedan, ono, još jedna potvrda više. I reci mi, gde vidiš CF Moto za 10 godina? Pa, mislim, ono, sada, bez neke lažne skromnosti, ovaj, negde malo, malo višlje na onom spisku koji si malo koji pre, si da, koji si nabrao, znači, ono, da? Tamo. Pa, iznad nekih, mislim, nije to sad ni toliko, ovaj, da tako kažem, bitno pitanje ti spiskovi po kojim se kriterijumima prave i tako dalje, u tom smislu najbitnije da je, ovaj, da je broj, da tako kažem, vozača na CF moto, motociklima sve veći i da su oni zadovoljni. To je u suštini najbitnije, ono, u tom smislu. I mi vredno radimo, evo, proteklih 8 godina na tome i još dosta toga, ovaj, je pred nama. Tako, ništa, vidimo ga za 10 godina barem u GP-u, a? Pa dobro, da. Neki Rosijev tim vozi. pa tada već u MotoGP-u, ili kako je? Mislim da neće skoro to biti. Da, pa dobro, tu smo, pa ćemo sve. Htio sam te pitao još za električni skuter, da li... Koje to snage i da li može se vadi baterija da se puni ili mora se puni direktno u motor? Da, što se tiče njega, konkretno primjerak koji je danas ovdje vožen, on ima, ako se ne varam, 4,7 kW, 5 kW snage. Ima dve baterije koje su, da tako kažem, ono, zamenjive. I u tom smislu, dok se punje druge dve, samo je moguće ih posle zameniti, što smo mi upravo ovdje u jednom trenutku i uradili u tom smislu. Tako da on je, ono, dosta zanimljiv proizvod za sve ljubitelje, da tako kažem, vožnje u urbanim uslovima. Gradski. Ćemo napravimo neku avanturu do mora njim. Pa što da ne, ono, mi, ovaj, mi smo uvek za nove izazove, da tako kažem, i, ovaj, za nove... Bez agregata. pa da, možemo, što da ne, eto, samo da pazimo, ono, da... Kažu samo da, logistika. Pa ne, kažu da struja, ono, ne ide sa vodom, pa sad, ono, da pazimo. To ćemo da vidimo. Šalim se, ali za svaku ideju smo otvoreni svakako. Super, Kole, hvala ti mnogo, bilo je divan dan. Želim ti još ovakvih uspešnih dana, to je potrebno ljudima. Da, verujem. I pogotovo ovih family day. Da, bit će ih. I za Mo2 točke, i za 4, i za sve ostalo. Da, bit će ih još, verujem da ćemo se družiti sigurno u narednim godinama. Super, hvala ti mnogo, pa se vidimo. Ćao. Hvala i tebi, ovo, ćao.